kraja. Čekaju da sude sine, čekaju da sude sine. Poštovanje, dragi slušalci, ja sam Mihajlo Medenica, a vi slušate Snagu naroda. Ne psuj Boga, molim te. Slava je. Sedimo za sofrom punom svega. Prepunom. Previše je to, no malo je kome do plamena, sveće, ikone, slavskog kolača. Dobrano se već popilo i slava je tek zbor flaša što ispijaju ljude na eks. Ćutim i gledam u flašu. Gleda ona u mene. Ljuta je od kad smo se razišli. Nije išla više. Škodio sam ja njoj više nego li ona meni. Jebote, Bog, novinar, što ne pišeš o crkvi, šta rade ove vladike i popovi? Kljunu me u rebra, ovo pjano do mene, koje da proverava jesam li valjano pečeno parče pečenja, prezirući posnu trpezu. Ne psuj Boga, molim te. Ma ne mislim ja na Boga ko na Boga, već na ove njegove šta rade. Jesi li video? Koje njegove, brate? Svi smo mi njegovi. I oni koji ne veruju u Boga, Bog veruje u njih. A jebote, Bog, znaš na šta mislim, na ove tajkune u mantijama, bre. Ne psuj Boga, molim te. Psuješ sebe, svakog pretka i potomka, kad opsuješ na Boga. A što, tebi je u redu ovo što radi crkva pa im izigravaš potparola, a? Jeste, sasvim je u redu. Crkva čini isto što i 2000 godina unazad. Aha, i tad su vladike i popovi bili ovako besni i bahati, jel? Pre 2000 godina su terali audije i brojali lovu na kamaru. Ti govoriš o ljudima, a ne o crkvi, brate. Pa to je crkva, bre. Ne, to su ljudi baš kao ti i ja. Grešni, poročni, nepokajni ili pak sve suprotno tome, kako ko. E, vidiš, za mene je recimo pop crkva, a kad me pop iznevere, izneverila me i moja crkva, znaš? Vidiš, za mene je pop poslušnik, kao i nas dvojica, a njemu na dušu i savest kako će to poslušanje da čini. Ako te izneverio čovjek, nisi ti, brate, nikada verovao u Boga i crkvu, već greh, zemlju i prah. A? Što lupetaš, bre? Pa ako je Bog stvorio čovjeka prema svom liku, znači da su oni kao i on, a u takve i takvu crkvu ja ne verujem. Ali bespogovorno veruješ u sebe, a stvoren si jednako po Božijem liku. Crkva je, brate moje, više od opskurnih vladika i paroljubnih popova. Shvataš? Pa kako ja da verujem ako treba da se ugledam na njih, a oni ko tajkuni, bre. A ko ti je rekao da veruješ u njih? Veruj u sebe. U ono najbolje u sebi i veruješ u Boga. Ako su oni loši, a ti budi dva puta bolji i ništa drugo Bog od tebe ne očekuje. Ja da budem bolji od nekog ko treba da mi je uzor. Najpre i među sveštenstvom i monaštvom ima predivnih ljudi. Nemoj ih sve zbirne u istu kotaricu. A i sve da niko od njih ne valja, Sveto pismo i Sveti oci nas uče da se zagledam u sebe, a ne pred sebe. Eto, ne zameri, ali prigrabio si tu flašu, pa je prazniš, verujući da te na njenom dnu čeka Gospod, a na crkvu huliš uz plamen sveće, kandilo, ikonu, kolač. Ne, menjaš teze, ne treba ja da ispravljam crkvu, već ona mene. Pa crkva nas, Bogu hvala, ispravlja i kičmeni već dve i nešto hiljade godina. O tome ti i govorim. Crkva je naš stožer, vazda. I kada se uključuju od porte kod nedostojnog, ako je uopšte na nama dato da cenimo ko je dostojan. Jeste nam dato. Na nama vernicima je da kažemo ko valja, ko ne. Nije to izbor za mis, pa da cenimo i da ocenjujemo. A i to što ne valja jednako u nama koliko i u kleru. Ne vire vladiki krila pod mantijom, niti nama dvojici pod košuljama. Dobro, ali kako da objasnim detetu da... Svojim primjerom, brate, to ti je vera u Boga.
svojim primjerom pokaži šta je čovjekoljublje najpre, pa ćeš stići do bratoljublja i bogoljublja, a onda si u crkvi kada si na livadi, veruj mi. I sad si ti kao bolje od mene što ne piješ, ne psuješ Boga i držiš mi predavanje? Ni slučajno, naprotiv. Lošiji sam i grešniji. Ne pijem jer sam svoje prepio, a Boga ne psujem jer psovkom unizim sebe u sebi. A ovo što ti govorim nije nikakvo pravdanje, brate, već pokajanje, ispovest. Zaboravite, znači, za njihova besnila, audije i ostalo. Baš, više me brinu moja posrnuća i... Pa ti toliko fin da ih izgledi nemaš, bre. Pod vodom sam ti ja, brate, više nego li nad njom. Ali verujem da svaki put kada izronim i udahnem, to je dar od Boga, a ne nekog vladike i auspuha njegovih kola. Crkva smo ti i ja, porozna i nestalna ko naše svetinje, ali jednako crkva. Prestaneš li da veruješ u nju, prestao si da veruješ u sebe, a onda ti bahatnici u mantijama imaju prava da čine što žele, jer se ugledaju na tebe. A ne, mi treba da se ugledamo na njih i da... Mi treba da se ugledamo na lik koji jutrom vidimo u ogledalu i spoznaće svu silinu ljubavi i milost Božiju. A vladika nek vozi Audi, a ja ću pešice. Nek vozi. Nema u tom Audiju snagi koliko u tvojim nogama da se uspeš do vrha, a tamo te čeka Bog, a? Ti, brate, ti si gore. Crkva, vera, Gospod. Sve je to na tom vrhu, u tebi. A Audiju prokuva motor još u podnožju, razumeš? Hoćeš ti da popiješ jednu, lako ćemo bez za crkvu. Neću, hvala ti. Naravno da ćemo lako i za crkvu. Mi nju vas da možemo poneti jer je na našim nogama, no teško njoj sa nama. Aj bar jednu za domaćina. A shvataš li ti uopšte, brate, ko nam je domaćin? Vidiš li koliko je blag i čovjekoljubiv? Ne ljuti se ni kada mu flašom u slavu nazdravljaš. Pa što da se ljuti, on je i ponudio. A shvataš li ti uopšte, brate, ko nam je domaćin? Ovo je gostoprimnik, a domaćin je... Slava je. Sedimo za sofrom punom svega. Prepunom. Previše je to. No. Malo je kome do plamena sveće, ikone, slavskog kolača. Dobrano se već popilo i slava je tek zbor flaša što ispijaju ljude na eks.